vas i pripremila nešto što ima veze sa kuhinjom. O čemu se radi, Iva? Pa sad, kad smo već u praktičnoj kuhinji, koja nam inače služi sa svim mogućim i nemogućim sitnicama, imamo još nekih malih tajni u IKEA koje čuvamo za vas, a koje su jako zgodne za pripremanje hrane, pa i oni koji manje voli da kuva, sad će stvarno uživati. Najprije imamo ovu dasku Fascinator, koja je, da kažem, pored svog izgleda neobičnog, od drveta manga, jako zgodna bilo za seckanje i za pripremu hrane, ali isto tako zbog svog neobičnog oblika i izgleda poslužit će vam i kao, da kažem, i tacna za posluživanje, kao što možete da vidite. Pored toga, imamo još raznih malih sitnica. Imamo ovu gibavu, da kažem, podlugu ili tako reći daščicu koju ćemo iskoristiti i koju možemo seckati. Najčešće da ne bi stalno skupljali rukama u suštini, da kažem, sve ovo što smo iseckali. Evo, na primjer, malo ću samo da secnem, čisto da vam pokažem. U suštini, da ne bismo to rukama skidali, lepo uzmemo daščicu i, dobro, pošto je ovo krastavac, onda moram da ga malo spustim. Ali u suštini, ove krupnije stvari zaista samo će se spustiti. Učinio je mnogo dobra stvar, znači neklizajuća podloga je s druge strane u pitanju i zgodno je za seckanje. Pored toga, imamo još jedan sjajni trik. Kad smo već kod povrća koje sečemo, naravno ne iskoristimo uvek sve u toku pripreme hrane. Imamo jedne divne stvačice koje su za čuvanje, da kažem, možemo ih iskoristiti sutradan ili neki drugi dan. Pa onda ovde imamo ovako silikonske male navlake kojima ćemo sačuvati sve ono što želimo da iskoristimo neki drugi dan. Evo, na primer, možemo pokriti činicu. Vrlo je zgodno. A i slatki su, lijepo izgledaju. I isti je princip čak i sa povrćem, znači isto ga, tako reći, obučite. I sačuvate. Pored ovoga, znamo da mi se sad približava jako lepo vreme, pa ćemo iskoristiti priliku i da roštiljamo. Mi sad u ponudi imamo, pogotovo za one koji nisu u mogućnosti, grill tiganj, koji može služi, znači, za pravljenje raznoraznih, da kažem, specijaliteta. I naravno, tu su nam uvek i alatke kojima možemo da se poslužimo prilikom, da kažem, pečenja i pripremanja obroka. I naravno, ono što nam je jako važno jeste, što će, da kažem, uživati ljubitelji hrane, jeste modla za savršene pljeskavice. A kako i bolje napraviti nego ovako? Znači, stavimo meso u modlu. Naravno, pre toga ćete pripremiti meso sa raznoraznim začinima i, da kažem, svim onim što volite, da kažem, da pomešate da biste pravili pljeskavicu. Stavite u modlu i stisnete. Evo još malo. To je to. Bravo. I stipamo. O, sam se mi podnozi. U tiganj. To je to. I za kraj. I za kraj, ono što je jako važno, naravno i za sve ljubitelje koje vode računa, da kažem, i o zdravoj ishrani i hrani i vole zaista kuvanje, imamo još jednu zgodnu stvarčicu, a to je da prilikom kuvanja povrća ne morate stalno bacati onu vodu i, da kažem, plašiti se da ćete se opeći ili će vas se opeći na, da kažem, vruću paru, kao što jeste. Imamo jednu zaista zgodnu stvarčicu, znači to nam je, da kažem, modlicu koju stavimo povrće i stavimo u šerpicu, ona se kuva. Naravno, da ne bismo se opekli, imamo zaista mali dodatak kada nam je povrće već gotovo, samo izvučemo, ostavimo vodu da se ohladi, a naše povrće je... Zgodno. Hvala, Iva, baš je sve simpatično, da. Tako da u IKEA zaista ćete naći raznorazne, da kažem, pomagala za kuvanje.